defektni. Onda su gledali šta je defektno. U svakom vremenu se menjalo to, jel? Šta je sramota, šta je defektno. To se menja. Ono što je tada bilo sramota, bilo je promovisano. Sada, danas je to savršeno, perfekcionisano. I to rade isto tako neki sitni poslati na prostor Balkana ljudi koji, eto, daju značaja osobi koja nema nikakvu kompetentnost. Evo sad pogledajte srpsku vladu, nađite jednog, osim ove pomenute žene koju sam pomenula, za koju bar znam da zna šta je neurologija. Pitanje je koliko je ona kreativna, možda ni uopšte nema veze sa kreativnošću, ali barem zna o čemu pričam, jel? Sad će me napasti možda neki ljudi u komentarima koji ne vole tu osobu. Molim vas, ja ne govorim o politici ove gospođe koju sam pomenula. Ja sam samo htjela da kažem da je ona možda jedina u toj vladi koja nešto zna. A gde je to upotrebljeno što zna, to je druga priča. Ovi drugi ne znaju ništa. Vi imate potpuno nekompetentne ljude. Onda ljude koji su namešteni na pozicije za koje se zna da neće ništa znati. Znači, namerno je onaj konj pao na tablu lovca, lovac na mesto pešaka, pešak na mesto kraljice i kralj na mesto topa. Znači, sve je razmešteno kako ne treba. Sad vam govorim šahovskim žargonom. Dalje, to su moralno loši ljudi. Pazite, sad ću vam reći zašto je ovo bitno što govorim. I treće, to su psihički ili bolesni ili nedovršeni ljudi. Tu imate razne perverzije, to je nedovršenost, ali imate i pravu bolest. Znači, imamo perverzije, imamo pravu bolest, imamo kriminalne afere, to je kod ovih koji su narkomani, a i takvih imamo u vlasti. I sad da sumiram. Da ne pričam samo o teoriji, u knjizi je moja teorija, ali ima i primjera. Imate nekompetentne ljude, imate moralno pokvarene ljude, sad govorim jednostavne reči, objasnit ću ja šta to znači u nauci, imate psihološki bolesne ljude i imate ove zavisnike narkomane. Kad sve to sklopite, vlada u današnjoj Srbiji je sastavljena od takvih ljudi. E sada, ne moram da pričam pojedinačno, jer to su toliko beznačajni osobe da uopšte ne pristoji se meni da ja njih sad tu prozivam po imenu, ali narod će prepoznati ko je ko. Sad pogledajte ovu priču.